ljudi, novi Minecraft video sa Princess. i Kalamarko. Sada ćemo napraviti shit. U reklami sam ljudi, svi mrzimo reklame, jel tako? Samo sa ljudi, danas pravimo najbolje baze. Ko ne napravi najbolju da... Kuće, izvinite, slučajno sam to rekao. Sad, ovdje ćemo, ko dovrši prvi, ovdje ćemo ući. I kad sljedeći dovrši, uđe vam. Doviđenja, vidimo se u sljedećem. Imamo 15 minuta ovo da dovršimo. 3, 4, sad počinje. I napravit ćemo prvu kuću koja treba biti mala i lijepa zajedno. Mora biti 5x5 u širini, isto u širine. Treba biti toliko da bude dobra kuća. Imat ćemo 3 runde za ovu. Bum. Bum, ljudi. Ovakva kuća će biti moja, napravit ću neki loš pod. Sad, ću uzeti neko dobro drvo. Najbolje mi je drvo... Sad, ljudi. Evo ga, ljudi. Kuća će biti mala, ali biti dobra. Neće. Bozo. A sad, ljudi. Znate li mi moramo malo cheatovat, što imamo svi creative. Neće. Ako ja dopustim. I ova kuća mora imati sve glavno što nam treba da preživljavamo. Znači imati tonu skeletona i tonu stvari ovdje dođu. Ne, nećemo. Evo ga, ljudi. Ljudi. Evo da vidimo neka dobra vrata. Bum. Ovo će biti predobro. Znam da će neko cheatovat. Sada, ljudi, ova moja kuća je smala i slatka i balalala. Sad, ljudi, idemo na neki najbolji dio. A neko mislim da me gleda. Ljudi, ako nekog vidite ovdje me gleda, recite. Neko me ne gleda. Nećeš. Ako ne cheatuješ. Ali ne smije nam kuća biti velika. To će biti za zadnju rundu. Okej. Rekao sam, nismo čula. Imat ćemo 3 runde. Prva runda i kuće koje valjaju. Ali su... Evo kad ljudi, a se
čekajte da napravim da je dan. Boink. Evo ga ljudi, danas je dan koji je lijep, a koji je... Ne znam da pjevam. Ej, znam pjevat. I lijepo pjevam, baka mi to rekla. Ljudi, reklama. Svi mrzimo ljudi reklame, sve. Ali neko mislim da gleda na mene. Evo ga ljudi, moje kuća. Ljudi, mislim da je malo mikro kriv. Nešto čujem, ljude. Ljudi, mislim da sam malo pogriješio na krovu. Jep, ljude. Ljudi, ja mislim da ne znam praviti krovove. Ej, ti isto ne znaš. To malo čitovat. Penjara. Ja mislim da ti kopiraš. Nećeš. Ljudi, mislim da mi je neka strana malo somljena. Somljena. Uništavaj. Da te ne bi bilo. Uništavaj. Da te ne bi bilo. Ne. Nezdravlje. Trebalo ti je. Ja. Mislim da me neko gleda. I gleda. Nazdravlje ponovo. Hvala. Evo kad ljude, krom je gotovo. A znam da on ide i gotov. Ja. Ona nikad neće ovo dovršiti. Nećeš. Ako te ja vidim. Banana ne vidim. Neko me gleda. Možda slajmo. Ne, možda ti. Gleda. Ne gledam, jer ne volim. Bum. Lijepo. Moja kućica. Ma beka ovco. Sam radi tebe uništio moj pod. Mrzite ovco. Ovco. Evo kad ljude. Ama ne sad. A ti isto ne znaš. A šta me boli briga? Šta me boli briga? Ljudi, kažete mi u komentarima, napišite da su loši videi. A i tvoje su zajedno. Ti da to ne znaš. Ali ti ko ti je kriv? Ja ne osjećam tamo. A. Snijam samo ljudi sa njim.
Šta si to mora reći? Da sad o tebe ne razrađujem. Mislim da... Moj inventory je pun. Boom. Predignu minuta. Prvo su mi kuća. Onda ham nena. Nena. Prvo onda sada ja repujem. Ti loše repuješ. Sve ovo dobro. Ti pravo ne znaš kako da repuješ. Ja mislim ljudi da mi fali jedan prozor. Ja sad tako ovu presudu radim, malo me nervira. Evo ok, sad mi fali dinja. Bum, ja sam gotov. I sada oto onda u kutiju. Hoćeš samo da vidiš. Ne, idem ovdje unutra gdje čekam za tebe. Ovdje ljudi ja nastav da radim. Na mojoj kućici. Zaboravila si nešto. Da imamo samo 15 minuta. Ne znam, ali 100%. Imaš još 2 minuta. Bolje požuri. Ili nećeš stići. Jer... Mislim da neće ti. Izvinite što pričam kineski. No, sad lepše.
ljudi reklama. Ima slatka. Tako ljudi, ja sam gotov. Odobro minut vremena što moram. Evo ja, ljudi, ja sam gotov. Da, pričekat ćemo malo za nju. Prošlo ti je sve vrijeme. Idemo da vidimo čiju kuću. Ajde, dođi. Jesu u kutiji? Uđi vam. Evo, aj, dođi vam. Ovdje je malo cvijeća, lijepo je. Ovdje je kuća, ovdje ima armor. Sve što ti treba za kuću. Ti? Ne, nećemo biti sad u creative-u. Siđi dole. Jesi ti u zraku? Ajde, slobodno truži. U survivalu smo ljudi... Kako moja kuka je tvoja? Ti si da je u creative, čekaj. Sad pas da ne paniš. Ajde. Ema ljudi. Ruža ti je kuća. Fuj, šta je ovo? Druže. Ovo je najgora kuća koju sam u životu vidio. Fuj. Moja ruža, gledaj svoju. Ovo izgleda ko pišača. Ružnija. To znači da ti izgubi. To smo dalje. Izgubila si. Ovo se moja siđa. Varno. Izgubila si ovu rundu. Izgubila si. Jesi, ja tako govorim i svi tako će ostalo govoriti. Bud se. Sada je kraj epizode. Bud se. Sada ljudi, ona je sad igra nešto drugo. Mislim, mozak je prazan. Ko je krije? Neka ljudi u komentarima glasaju čija kuća boja. Jel moja kuća? Ili njezina kuća koja izgleda kod dio pice? Ne, to mi je sestra. Sad uđi nazad i da bude kraj epizode. Ljudi, dajte veliki like i subscribe u ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj.